U koga? U sebe. Pa zašto u sebe? Pocaj mi pasu da ti kažem nešto. Možeš. A si pogledala ugledala? Pa ugledam se stalno, ja znam da sam ja lepa. Džabe. Dobro, i? A zbog čega si nesigurna u sebe? Yes. Po pitanju mene? Ne, ovo reality me čine da budem jako nesigurna. To sam baš danas pričala emisiji. Pa znaš zašto je to? Zašto se dotiče svaki jebeni komentar svake jebene budale koja se usudi da ti, svak, da ti iskomentariš? 100 puta ti kažem, gde ti treba postavljaš? Treba postavljaš uvijek ljude na svojem mjestu, da ih otreš, da ih tamo gde treba da budu, znaš? Mnogo dozvoljavaš ljudima ti priđu. Ja uradim to, to. I da ti govore. Zato što ti kad njima jednom dozvoljaš da ti kažu šta žele, drugi put kad dozvoljaš da kažu šta žele, neće uvijek. Pa ugledam se stalno, ja znam da sam ja lepa. Džabe. Dobro, i? A zbog čega si nesigurna u sebi? Yes.